Prvi put u novijoj parlamentarnoj istoriji o budžetu će Skupština Srbije raspravljati samostalno, odnosno budžet je jedina tačka dnevnog reda, nema onih pratećih zakona kako smo navikli, 10-20 zakona, pa onda nam sve bude, ni ne shvatimo šta se dešava i šta sve ima na sednici. Pa jeste li spremni za tu višednevnu debatu sa poslanicima? Apsolutno, ono što je predsednik Vučić obećao, dakle, da će zakon o budžetu biti jedina tačka, to obećanje sada i ostvarujemo. S druge strane, imamo duplo vreme za raspravu o budžetu i možda po prvi put u novijoj istoriji takođe budžet se ne usvaja po hitnom postupku, nego je već 15 dana pred poslanicima koji imaju dovoljno vremena da se upoznaju sa njim. Dakle, radi se o našoj želji da se taj budžet zbog građana Srbije usvoji na najtransparentniji način, da kogod ima neki komentar ili sugestiju da ga da, kako bismo ga usvojili, a da bude u interesu građana Srbije. Ono što je meni posebno važno, budžet za 2020. godinu je potpuno izbalansiran, realni prihodi, realni rashodi, na neki način prekretnica u našoj ekonomskoj politici nakon teških reformi koje smo započeli 2014. godine, konsolidacije naših javnih financija. Mi danas imamo apsolutno zdrave javne financije, potpuno stabilne. Krećemo ka tome i to su dva osnovna cilja budžeta za 2020. godinu. Povećanje životnog standarda građana Srbije, dakle povećanje plata, povećanje penzija, povećanje minimalne cene rada i s druge strane ubrzani privredni razvoj, dakle nikada više javnih investicija u nove autoputeve, u novu železničku infrastrukturu, kako bi ubrzali privredni rast naše ekonomije. Posle više godina štednje odlučili ste se da ovo je prvi put posle mnogo godina da je budžet investicioni. Odlučili ste se za ulaganja. Gde će novac najviše ići? Pa nije samo za sledeću godinu. Dakle, mi već posljednjih par godina mnogo novca, koliko god imamo, koliko god uštedimo, investiramo s jedne strane u povećanje plate i penzija, s druge strane u investicije. Ove godine ukupan budžet za investicije bio je 220 milijardi dinara. Za 2020. predlažemo 260 milijardi, dakle nikada više. Ove godine smo, kao što znate, završili istočni krak koridora 10 i južni krak i autoput Miloš Veliki. Krećemo sa drugim velikim investicijama. Moravski koridor, autoput ka Sarajevu, Požega, Preljina. Videli ste juče potpisivanje ugovora za put Ruma-Šabac. Dakle, želimo da nastavimo sa investiranjem u autoputeve, u železničku infrastrukturu takođe i to je politika koja pokazuje rezultat. Mi smo u trećem kvartalu ove godine imali stopu rasta naše ekonomije od 4,7%. To je po stopi rasta Mađarska je ispred nas, za sada smo drugi u Evropi, čekamo još par zemalja. Dakle, da li to znači da će biti podignuta projekcija rasta? Apsolutno, samo da završimo. Dakle, ulaganje u infrastrukturu vam podiže kvalitet infrastrukture, privlači investitore, otvaraju se fabrike, otvaraju se nova radna mesta, više novca u budžetu, dakle rastete i sa tim novcem u budžetu imate i više prostora i za povećanje plata i za povećanje penzija. Dakle, to su stvari koje su veoma važne. Za prvih 7 meseci ove godine imamo rekordan iznos stranih direktnih investicija. Prošla godina je i po Financial Timesu bila rekordna, bili smo broj 1 u svetu. Evo, ove godine već 43% više nego prošle godine. Dakle, to je ispravna ekonomska politika. Mi smo poslednjih 5 godina izgradili 320 km novog autoputa. E, sa tom strategijom i sa tom politikom nastavljamo i u budžetu za 2020. godinu. Na to se dodaje, naravno, i ulaganje u kanalizacijnu mrežu, vodovodnu mrežu, fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, sve ono što podiže kvalitet infrastrukture, naravno, podiže i kvalitet života i životni standard građana Srbije. To vi kažete, a šta kaže Fiskalni savet? Oni su, moram da priznam, ove godine bili prilično blagonakloni, međutim, imaju zamerku za povećanje plata. Šta ste im odgovorili i kako ćete im odgovoriti? Pa naš cilj jeste da povećavamo plate. Dakle, jeste, ali imamo li novce dovoljno za to? Naš cilj jeste da se životni standard građana Srbije povećava u što kraćem vremenskom periodu, ali na zdrav, odgovoran način. Dakle, povećanje plata koje je predviđeno i koje smo okrenuli već u novembru mesecu ove godine između 8% i 15% u javnom sektoru je upravo na zdravim osnovama. Dakle, ne zadužujemo se, ne uzimamo skupe kredite. To je novac koji smo uštedali, novac koji smo zaradili i koji želimo da vratimo građanima Srbije. Isto se to odnosi i na naše najstarije sugrađane. Od 1. januara kreće povećanje penzija po švajcarskoj formuli 5,4%. Opet na zdravim osnovama, dakle, ne ugrožavamo makroekonomsku stabilnost, onu za koju smo se borili tokom poslednjih par godina, ali želimo, naravno, da građani Srbije osete boljitak. Mi ćemo sada u decembru
preći tu granicu od 500 evra prosečne zarade u Srbiji. To smo obećali da ćemo ispuniti pre samo par godina. Prosečna zarada u Srbiji bila oko 328-329 evra. Evo u decembru mesecu ove godine preko 500. I samo da vam kažem, ni sa time nismo zadovoljni. Hoćemo i 520, i 550, i 600, i 650. Sa te strane je Fiskalni savet nije u pravu. S druge strane, da vam kažem, nije on bio blagonaklon prema nama, nego ja stvarno mislim da imamo jedan dobar budžet. Dobro, oni su rekli da je dobro planiran budžet. Dobro planiran, naravno. Vidite, kada oni nemaju šta da vam kažu, onda je... Dobro, vidjet ćemo, još ima još dana, otvorena je rasprava. Otvorena je rasprava, jeste, ali radujem se ja toj raspravi. Uvek je dobro čuti i neka nova mišljenja, naravno, da kažemo da mi ne znamo sve, nešto smo možda i propustili. Ali po pitanju glavnih odredaba tog zakona i zakona o budžetu, mislim da smo na pravom putu. Želimo da podstaknemo rast naše ekonomije, želimo da kvalitet života u našoj zemlji raste, da budemo atraktivniji, da ne zaboravim samo, to mi je veoma važno. Deo mera koji je sadržan u budžetu se odnosi i na rasterećenje privrede. Dakle, za još 1% poen smanjujemo poreze i doprinose na zaradu i tako pospešujemo zapošljavanje i činimo našu privredu još konkurentnijom. Dakle, niz mera od drugih poreskih olakšica imat ćemo priliku nekom drugom prilikom i da pričamo o tome. Da, imamo. Ja sam imala dosta pitanja, ali nemamo vremena. Moram da vas pitam, nešto više od 100 amandmana je predloženo. Navikli smo da ih bude i do 1000. Nije to mnogo. A jeste li spremni da prihvatite neke amandmane i kada očekujete dan za glasanje u Skupštini? Pa ja očekujem da ćemo do kraja novembra, dakle do kraja ovog meseca, uspeti da usvojimo budžet za 2020. godinu. Dakle, potpuno u skladu sa budžetskim kalendarom. 100 amandmana nije mnogo. Pogledat ćemo pažljivo, naravno, svaki od njih. Raspravit ćemo to i u narednih 10 dana sa poslanicima. Apsolutno, ukoliko postoje neki kvalitetni, dobri amandmani, mi ćemo ih prihvatiti. Ono što je meni cilj, nama u Vladi Republike Srbije, da taj budžet bude što bolji i da bude u interesu građana Srbije. Takav i jeste sada. Ako ima još neke dodatnih sugestija da bude još bolji, naravno da ćemo to uraditi, ali sam ponosan na to da nakon mera fiskalne konsolidacije mi sada govorimo o razvoju, govorimo o rastu, govorimo o investicijama, o novim kilometrima autoputeva, o većim platama, većim penzijama. Dakle, nama se tema promenila i to je veoma važno i upravo je budžet za 2020. godinu prvi korak ka toj ekspanzivnoj politici koju hoćemo da uradimo po pitanju našeg rasta.